danas u praktičnoj ženi. Zdrav doručak za samo nekoliko minuta. Kuvane kaše od ovsenih pahuljica sa bundevom i sa višnjama. Supu od bundeve u kokosovom mleku i pileću salatu sa pomorandžom spremamo zajedno sa Hajrudinom iz Sarajeva. Pa Hajrudine, od nas ovde iz studija sve pohvale. Kako da se što lakše probudimo ujutru i ostatak dana provedemo raspoloženi. Uz malo truda možemo učiniti da dekorisani sto bude ono što će nam svako druženje ili jednostavan obrok učiniti još lepšim. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.